snimač. Ja sam, dođi. Ako izgubiš, daš mi loptu. A ako dobijem? Puno loših ocena, mnogo mračnih procena, bedak je dugačak, evo ide mačak. Šta si radio jutros? 21.9. Uf, blada, kidanje. A to im je kao najbolje 70. Gde si, Čime? Pikaš basket, a? Dođi vam. Juri Partizan, gde? Jel malo šimaš kintu svaku več, a? Je li prema ovo jedna? Kako si ga to vaspitu? Znaš šta me najviše nervira? Kad me tera te bude negativac. E to, samo što onda nema nazad. Gde je Sonja? Šta te bole kurac? Znači, jedan na jedan, a?